kako bi autobusi koji idu iz pravca Dobanovaca mogli neometano da saobraćaju ka Jakovu i kako bi se izbegle gužve u centru Surčina, u planu je izmeštanje postojećeg autobuskog stajališta na plato ispred zgrade opštine. Međutim, prilikom izvođenja radova došlo je do nepredviđenih problema. Projekat je napravljen, radovi počeli, dozvole dobijene i onda je u toku radova pronađeno da imamo visoko podignutu vodovodnu cev FI-700 koja napaja ostavljeni deo opštine vodom. Cev koju trenutno ne možemo da spustimo, je to ogroman rad i radovi su obustavljeni dok se ne napravi novi projekat, izmena projekta, dok se ne dobije nova dozvola za radove. Evo, to već malo duže traje, ali se nadam u toku već iduće nedelje da ćemo uspeti radove da rešimo. Morat ćemo naravno da izmestimo banderu koju nismo planirali da izmeštamo i ono što je bitno, izmeštanje bandere opet stvara određene probleme, jer sve kablove koji su sad moramo pomerati, produžiti i ostalo, i to nam je usporilo radove. Ono što naravno i kad su radovi počeli nismo znali za ovu cev, pa smo raskopali onaj deo trotoara koji je na ulazu u poštu. Nadležni mole građane za strpljenje i razumevanje dok se ne reši problem i ne dobije nova dozvola za nastavak radova. Izvinjavamo se naravno našim sugrađanima, posebno našim penzionerima koji često posećuju poštu, što sad ne mogu onako kao do sada normalno da uđu u poštu, ali se, kažem, nadamo da ćemo u narednih, da kažem, već iduće nedelje krenuti sa radovima i rešiti to. Uporedo sa ovim radovima u planu je i razdvajanje vodomera u zgradi iznad pošte. Usput ćemo pokušati da rešimo zahtev naših sugrađana koji imaju stanove iznad pošte, da probamo, ako to uspemo, što mislim bilo bi značajno, da razdvojimo vodu zato što imamo šaht gde se sa jednog vodomera napajaju oba ulaza u zgradu, gde se napaja i pošta i gde se deo naše komunalno preduzeće isto tako napaja sa tog jednog vodomera. Uputili smo zahtev Beogradskom vodovodu da pomognu i oni sa svoje strane i da sve ove koji koriste vodu sad sa jednog vodomera razdvojimo tako da svako plaća svoju vodu, što je naravno, bilo bi normalno da to je davno urađeno, ali nije. Kako bi ovaj problem bio rešen, a radovi nastavljeni u najkraćem mogućem roku, predsednik opštine Surčin u ponedeljak 14. avgusta održat će sastanak sa predstavnicima Beograd puta, preduzeća Putevi Beograd i Elektrodistribucije.